Kako vidite novu srpsku političku misao danas posle 15 godina? Kakav je njen uticaj na politički i javni život Srbije uopšte? Nova srpska politička misao je našla svoje mesto u našem društvenom i političkom životu i teorijskom životu. Ono što je najinteresantnije jeste da je u pitanju jedan projekat ljudi koji nisu imali nekakve velike donacije, niti pre svega ne iz inostranstva. Bilo je naravno priložnika iz Srbije, ali se prosto pokazalo da određene ideje, određeni duh mogu da daju svoj određene plodove i mislim da naša javnost može biti neki način zadovoljna kako je Nova srpska politička misao i 15 godina funkcionisala, pre svega zato što je omogućavala da se razjasne neke nedumice. Mislim, čitaoci ili gledaoci kada čuju ili pročitaju nešto što je vezano za Novu srpsku političku misao, za njene autore, njima je ipak mnogo jasnije ono što se u politici dešava, pa i u društvu, nego bez. Mislim da je to najveći doprinos na SPM. Da li je bilo cenzure, da li ima cenzure na SPM? Ne, cenzura postoji tamo gde imate nekakav spoljni autoritet. Mi nemamo spoljnih autoriteta. Postoji naravno uredničke sugestije, urednički saveti, pa i uredničke intervencije, ali cenzura ne postoji.